Ja sam čuo da čuje on s nami breakat, nešto. Loše si čuo. Ja sam to čuo, ali ne vjerujem, pa bi ja htio da ja to vidim i u praksi. E, snimam se! Sve snimam! Ja ću se moliti... Generalno snimam! Da i? Evo ga! Evo ga! Bravo, čivo, majster! Tu je stolac! Marko, pomjeri se! Bacite ulje za... Ovo ti je zadnje što se vidio. Ovako, ja sam stvarno čuo da ćude znaju da plesat, pa ćemo mi ovako malo nešto zasvirati, neki funky. Zašto? I oni bi to trebali kao breakat. Ja ne znam kako to izgleda i šta je to. Pa, stvarno možete mi prodati drmeš, ja bih rekao, ali možda je to. Stvarno ne znam. Kristina, ako ne bude dobro ti, kako to? Može malo funkija. Ajmo, opa! Drga. Mala, tremaj! Naime, Kristina niti neće baciti u buket na ovaj način, nego će biti jedan drugi način, moj način, ovako. Kristina dođe tu u sredinu, a sude, vi ćete zatvoriti krug oko nje, hvatite se za ruke, zatvorite krug. Ovo je cajfer, mrzim cajfere. Tako je. Daj mi trokut. Znači, pravokutnik. Kristina je obećala da će žmiriti. Znači ona će žmiriti. Daj mi ono. Ona je obećala i ona bude žmirit. Mi ćemo nešto zasvirat, a vi ćete jedno, dva, tri kruga onako zavrtit. Kao kolo sreće, kao loto. Kad mi stanemo, stanete i vi. Stojite. Evo, snimam sve žive. Vi stanite, nema mrtve. Kristina napravi ovako dva, tri kruga žmirečke. Ne gledajući, naravno, i napravi dva koraka naprijed i vidjet ćemo ko već odružiti buket. Ajde, prvo dva, tri kruga. Kristina, žmiri, molim te. Ajde, čuje piće rad. Može u jednu stranu, ajde.
Kristina, žmiri, žmiri. Odaberi smjer kretanja, odaberi smjer kretanja. Ova djevojka se uporno ne želi udati. Ovo je vrat naoči kad je buke krenuo prema njoj. Ali što ti je suženo, suženo, sudbina je to, brate. Jel ti neugodno? Moja sučut, moja sučut. Izjasni se, izjasni se po ovom pitanju. Ajde jedna fotografija. Prokrvario si. Bacali klasično zbog toga jer su se prošli put cure potukle za buketom i prošla je policija i rasterala svak svoje kući i nas svi odločili da ovako je napravljeno. Uvijek bude svačega tuč.